Ja vas molim da upozorite ovog čoveka koji sve vreme gleda u telefon. Došao je ovde da poslanicima, da se ponaša. Opomenite ove primate. Molim vas. Za ovo vam izričem opomen. Gospodo primati, najveći primat među primatima upravo održao govor. To je najelitniji primerak primata. Da imamo bolje obrazovanje, on bi znao da su ljudi primati i da nije uvredljivo nazvati nekog čovekom, ali jeste uvredljivo nekoga nazvati primerkom. Korisni idiot, to je termin Kovanica koju su komunisti smislili, nije to uvredljivo.